jutro, dobar dan, dragi gledaoci. Gledate našu emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je, boga mi, već 28. maj. Bližimo se, jeli, kraju ovog meseca. Napolju je, eto, 19 stepeni. I evo, ovu jutarnju kaficu ćemo da pijemo sve do 12 sati. A prvi vaš i naš gost je Rade Radovanović, novinar, dramski pisac, jedan od osnivača, je tako, Danasa. Ja vas poznajem sa televizije Avala, mada nismo sarađivali, ali ste bili tamo i jedan, jel, glavni urednik televizije Avala. Ali ono, prvo moram da vas pitam, kakva nam je kafa? Jel mogu prvo da još jednom gođu? Može, ajde još jednom, da probate. Je li dobra? Drina, dobar dan, dobro jutro našim gledalcima. Kafa je odlična, onako kako ja volim i kako ja ovako domaću kafu zovem naša domaća turska. Je li lepo sa nama da pijete ovu jutarnju kafu? Pa ja ne znam koji je meni ovo put, ali da mi nije lako negdje dolazio. Zato pitam. Evo jutro sa, nažalost, da tako kažem, sa jednom onako ne baš tako lepom informacijom nam je počelo. Da, počelo jutro. Čitamo, pratimo, gledamo šta se to dešava u Kosovskoj Mitrovici, da se oko 6 sati jutro su se začule sirene u 4 opštine. Prosto, kako vi to komentarišete? Evo kako javlja Tanju, uhapšeno je 13 Srba, pripadnika Kosovske policije. Da. I uopšte tu akciju ROSU, kako vi komentarišete i kako vidite ovu situaciju? Ja nisam iznenađen tom akcijom, ni malo, zato što je moj, vaš predsjednik u svom jučerašnjem dvojpočasovnom nastupu u pledoajeu pred, pa da kažem, pre svega njegovim poslanicima u Skupštini Srbije, najmenje 4 puta rekao i najavio, ljudi, pa svakog trenutka mogu da napadnu Srbe, gotovo da citiram i tako dalje. Ako ne bude kompromisnog rješenja, ako bit će napadnuti Srbi, hoću reći, to što se jutro zdesilo jeste iznenađenje u smislu, evo, jedna policijska akcija, to jeste policijska akcija, sa nekakvim obrazloženjem zvaničnim, koliko sam čuo i video, to je da se hapse, lišavaju slobode, ljudi osumnjičeni za neke 2-3 vrste kriminala. Neki šverc, mislim da se pominju i narkotici, i ko zna šta još, a toga, mislim, kriminala, tih vrsta kriminala, i na Kosovu, i u Srbiji, na Balkanu, uopšte, u ovom delu Evrope, sveta, ima sasvim dovoljno da, mislim, policijska akcija ne treba za bilo koga da budu bilo kakve iznenađenje. Ova akcija, međutim, meni je utoliko čudnija, ja ne znam nikakve detalje sa njom, nije samo u Kosovskoj Mitrovici, zapravo jeste i u tom severnom delu i u južnom delu. Za naše gledalce koji možda malo manje prate šta se dešava uopšte na Kosovu, u južnom delu Kosovske Mitrovice, gotovo da kažem, da je gotovo, nažalost, žive samo Albanci, u severnom delu žive pre svega Srbi, imaju nekih drugih ljudi, nešto malo Albanaca, ali akcija se, dakle, izvodi i u severnom i južnom delu i ovim ostalim nekim mestima, na 4 mesta, koliko ja znam, ovog dela, severnog dela Kosova. Kažem, najavljeno, sad se to sve dešava i mislim da se radi, mislim da ćemo biti zapravo na kraju svedoci još jedne zloupotrebe, još jedne dogovorene akcije između, hajde da kažem, zvanične Prištine i zvaničnog Beograda, u smislu da je to neki deal, da je to nešto što je svaka čast policiji, policija, svaka policija radi svoj posao, ne bih da se u to mešam, ali ovu policijsku akciju, ovi potenciraju ROSU, to je navodno nekakva specijalna brigada ili već kakvi su kosovske policije, ali ljubimci, predsjednikovi Vučićevi ljubimci u ovim svojim raznim, ja ne bih da ih pominjem, ali su najavljivali poslednjih jedno 10 dana. Malo su se prenuđili, najavili su da će biti juče hapšenje, tako dalje. Desilo se jutros, da im oprostimo tih par, ne znam koliko sati već, to nisu tačno pogodili, ali hoću da kažem, posle svega, ako je posle svega, opet ćemo biti svedoci da su ovo platili ovako ili onako, neki čovjek je ranjen dole, bilo je nekog pucanja,
da su platili ljudi, građani, koji su, nažalost, ne po prvi put i, nažalost, verovatno ne zadnji put, opet žrtve svojih politika, odnosno svojih vlasti. Da, je li ovo u stvari neki već pripremljeni scenarijo, ako sam vas dobro razumela? Ja mislim, nemam dokaz da kažem, evo, to je dogovor, tada. Ali ovo sve liči na upravo jedan model politike, kako se izvodi politike kojom se vlada na Balkanu. Ne samo na Kosovu, ne samo u Srbiji, nego i u Bosni i Hercegovini, nego i u Hrvatskoj. Profesor dr. Asim Ujkić, profesor političkih nauka u Sarajevu, a radio je, zajedno sa svojim studentima, ako se ne varam se, do veliko istraživanje, čiji rezultati pokazuju da se na Balkanu, da se u Hrvatskoj, ma koliko to bila Evropska unija, Bosni i Hercegovini, ma šta sve pod tim podrazumevali, u Srbiji, Crnoj Gori, na Kosovu, Makedonija sad poseban slučaj, da se vlada putem dogovorenih sukoba. Šta to konkretno znači? Konkretno znači kada su izbori, izborna kampanja u Zagrebu, iz Beograda, tačno u određeno vreme, na dati znak, nemojte me pitati koga daje, je, dolazi do određenih doziranih nacionalističkih napada na Hrvatsku, na Hrvate. Ustaše, tra-la-la-la, to raste. Izborni posljedice jeste takva da napadnuti od strane Srba, srbočetnika i tako dalje, glasači, mnogo koji glasači u Hrvatskoj glasaju za svoju, ne znam zašto sve, ali za svoje takve kakve imaju vlasti koje su već, ja mislim, dva mandata, jedne te iste, HDZ i ostali. Slično se dešava tokom i pred izbore u Bosni i Hercegovini. Dolaze napadi iz Zagreba, dolaze napadi iz Beograda, već po potrebi i tako dalje. A malo kad se sve razgarne, vidimo da, na primjer, Dodik, koji je vjerojatno svetsko čudo, to je jedini predsjednik neke države formalno u svetu koji mrzi, prezire svoju zemlju i tako dalje, što je posebna priča. Ali sasvim dobro funkcioniše i dogovara se u vezi sa mnogo čim, sa svojim partnerima, pre svega u Mostaru, tamo koga ima, Čović, a pretpostavljamo, ne da pretpostavljam, sigurno sam, i sa ovima u Sarajevu, tako da već prema potrebi, prema onoj narodnoj, da vrana vrani oko ne vadi. Da, evo, sada čitam i gledam, Haradina je izjavio, reč je o operaciji protiv krijumčarenja i organizovanog kriminala. Šta vi, prosto vaše mišljenje što se ove izjave tiče? Šta mislite o tome? To je jedna gotovo rutinska izjava, ja nisam video, ali će biti takvih sigurno još. Policija u Prištini je do sada izdala dva saopštenja koliko sam ja video. E sad, ono, normalni ljudi će se nadati, ja se nadam, da neće doći do neke eskalacije neracionalnosti, da ne kažem ludila. A to je, mi također imamo vest da je naš predsjednik ili već koji se predstavlja kao vrhovni komandant, a on to nije po ustavu, kao što nije mnogo što drugo, da je već dignuta pripravnost na ne znam koji, neki visoki, najviše stepeni i tako dalje. Puna borbena gotovost vojske i specijalne snage. Ja kao čovjek koji živi na ovim prostorima, živi u ovom Beogradu, živi u ovoj Srbiji i kao, da kažem, prosječan normalan čovjek koji ima prijatelje na Kosovu i u Prištini i u Prizrenu i u Gnjilanu i u Kosovskoj Mitrovici i u južnom delu i u Peći i u severnom delu i ja samo očekujem i sreću, od mene puno ne zavisi, ali mogu da ovako govorim, da ljudi misle na sebe i da misle da im je prvenstveni interes da žive u miru i da ne posluže bilo kome od ovih svojih vladara koji zloupotrebljavaju. Malo smo se prepali jutros, da. Jeste, čitajući ove vesti, rade prosto kako isto vaše mišljenje, moram da vas pitam apropo ovoga, šta će se dalje dešavati, šta mislite? A ko zna, bilo bi normalno da se dalje ne dešava ništa, da pravosudni organi nastave sa istragama,
ispitivanjem ljudi koji su pohapšeni. Čujem da je, nažalost, neki čovjek, da je policajac neki ranjen, što znači da je bilo tu nekakvog pucanja. Dole ima premnogo oružja, ne samo kod ovih naoruženih formacija, policijskih i tako dalje, i ovih drugih koje jesu, nisu vojska, nego i kod većine ljudi koji dole žive. Nisu krivi ljudi, krivi su oni koji dole imaju vlast i vladaju tako da običan čovjek mora da misli svoje bezbednosti pre svega tako što će, ili često i tako što će imati oružje kojim će braniti svoj prag, kako bi se rekao, zapravo svoju porodicu i svoj život. To je naša stvarnost. Da, ali ovo što se dešava trenutno u Kosovskoj Mitrovici, šta mislite, da li ima možda neke veze sa Oliverom Ivanovićem? Možda u nekom trećem planu, u smislu, ali već i ova izjava Haradinaja da su pohapšeni, osumnjičeni za, šta kaže to, neke trgovine, neki... A protiv krijumčarenja i organizovanog kriminala, dakle, ne pominju se osumnjičeni za slučaj ubistva, likvidacije Olivera Ivanovića. Pretpostavljam da se tim nema veze, ali će se već prema potrebi od ovih ili onih sve, pa i ubistva divnog čovjeka, sjajnog političara, razumnog, racionalnog, od pre godine i po dana, je već sada verovatno zloupotrebljavati u ovoj situaciji, jer to je uobičajeno. Čitamo vaše kolumne u, je li tako, Listu danas. Da li će upravo naredna kolumna biti vezana za ovo što se trenutno danas dešava? Ne, neće. Zapravo, ja u danas uređujem jednu svoju veliku rubriku već godinama koja se zove Ljudi sećanja, gde poznate, ali pre svega priznate ličnosti istinske vrednosti u dogovoru za mnom, odnosno na osnovu mojih pitanja, pišu svoja sećanja. Tako. Poslednjeg vikenda sam objavili smo sećanja Radomira Backa Diklića, jednog predivnog čoveka i briljantnog profesionalca, novinara, diplomate i bivšeg jugoslovenskog reprezentativca u rukometu. Ne govorim ovo da bi, koga zanima, pogledat će i pročitat će, nego hoću da kažem da zbilja uživam u tom svom poslu, zato što mogu da biram sa kim ću i biram zapravo, širom cele bivše zajedničke nam države, biram ljude, poznanike, neki su mi prijatelji i tako dalje, koji za čitaoce danas i one koji danas čitaju na internetu, odnosno na sajtu, govore i sećaju se onoga što je bilo i kako je bilo. A možete onda da nam najavite zapravo i otkrijete kako će izgledati, odnosno koje će sećanje biti u sljedećoj i kako sećanje u sljedećoj kolumni? Sad ste me zatekli. Mislim da dogovorio sam se sa svojom dragom Draganom Varagić, dakle, poznatom dramskom umetnicom, sada profesorkom. Ne znam što se Dragana predaje u Novom Sadu svojim studentima sa kojima upravo sada priprema neke diplomske ili već predstave završne što se školske godine tiče, ali sa Draganom sam se dogovorio za ovu tamo drugu subotu. Također sam igrom slučaju u dogovoru sa još nekim dramskim umetnicima, poput recimo Igora Gala. Ne znam da li se sećate, Igor Galo je jedan sjajan, briljantan istrijanski, riječki i jugoslovenski glumac. I ono što je jako bitno, jedan izraziti antiratni čovek koji je tokom svih užasa koji su bili na prostorima ove naše bivše zemlje, nažalost, kao što vidim, ima ih još uvek, on je vodio rat protiv ratova, odnosno i tako, pomažući ljudima. Siguran sam da će biti zadovoljstvo mnogo kome da čita i sećanje Igora Gala i da ne ređem dalje. Imam dogovor sa svojim Sarajevu, sa Adilom Kulenovićem, da piše negde u drugoj polovini juna i tako dalje. Imam toliko poznanika, star sam čovek, ali imam toliko poznanika i prijatelja da mi je, veći mi je problem da vidim ko će biti sljedeći nego ko će. Pa dobro, to je lepo. To je apsolutno predivno. Pa naravno. To je, ako čovjek u životu može šta sebi da priušti, priredi, a to je, to
hajde da poručim nešto ovim mladima, a da je do tokom života, dok se druže, dok vole i ne vole i tako da razmišljaju, da će im, kada budu imali godine koliko ja sada imam, biti veoma važno koga imaju od svojih sebi dragih i tako da je prijatelj. Da, počeli smo odmah sa ovim teškim temama. Tako nam je stvarno. Prosto tako se desilo eto, jutros, ali ja sam rekla u najavi da ste vi bili isto tako i urednik televizije Avala, pa je vam nekako nedostaje rad na televiziji, da li možete malo sada da pređemo malo na te lakše teme, pređu ćemo opet i malo da prelistamo list danas, i prosto koja je razlika, a ima je svakako raditi na televiziji, uređivati ili voditi jednu televiziju i raditi u novinama, u listu jednom, evo sada pisati kolumnu i tako. Ja sam tokom svog dugog dosadašnjeg i novinarskog života bio u prilici, to hteo i tako radio, da budem novinar gotovo u svim vrstama novinarstva. Dakle, mislio sam i smatram da sam pre svega verovatno radijski novinar. I duže od 20 godina sam radio u Radio Beogradu. Bio sam potom urednik, reporter tokom bombardovanja, urednik biroa i potom urednik u Radio Slobodnoj Evropi u Pragu, ne znam koliko, 5-6 godina. Bio sam u televizijama, da se sad ne prisećam svih, ali recimo bio sam sa posebnim zadovoljstvom urednik i, a nešto sam imao tamo neko direktorsko zvanje koje mi je nebitno, ali urednik programa, imao sam emisiju na televiziji TV5, Niška. Da sam tamo, na 4 godine sam imao autorsku emisiju koja se zvala Biće bolje, pošteno govoreći. Biće bolje jedan drugi naslov koji me veže za neka ranija vremena. I, htio da kažem konačno, ne konačno, do pre nekih 10 godina radio sam u televiziji Avala. Bio sam neko vreme glavni urednik, onda urednik nekih emisija drugih, posebnih. I između ostalog sam imao, da, seriju emisija koja se zvala... Većinu toga sam radio, što pominjem, ono što sam hteo i ono što hoću. I na taj način sam bio jedan, ja u principu nisam neko ko je lako zadovoljan, ne kažem srećan to nikako, ali onda tim više se trudim i činim što je moguće više da radim ono što ja hoću i što bih hteo i tako mi u životu bivalo. Tako da sam na Avali imao seriju emisija koja se zvala Kroz ogledalo i mislim da sam radio neki, pa recimo 30, 40, 50 emisija. Išli su nedeljno i to je, nisam na tome nikada insistirao, ali otprilike najveća gledanost, ne i slušanost, ali gledanost od emisije koje sam uopšte ja radio, onoga što sam radio na televiziji. Da, ponekad mi nedostaje, odnosno uživam kad dođem po ovako sa vama, a razgovaram, a to sam uvrlo da sad... detalji su, naši profesionalni, ali su vrlo različite pozicije da li ja tražim u svojoj glavi najadekvatniji mogući odgovor na ono što mi vi pitate ili se koncentrišem na ono što ću sledeće pitati nekoga ko bi bio na mom mestu, a ja na vašem, pozicija voditelja, voditeljice i pozicija onoga ko odgovara na ta pitanja. Pogotovo kad je tema život, zapravo, odnosno naša stvarnost, ni malo lagodna, ali neću da kažem da nije, već zavisi kako kome, ali nekome može biti lepo i želim svakome da bude lepa. Sem onima koji tu našu stvarnost ne čine lepom, nego čine ružnom i, rekao bih na neki način, sve gorom i najgorom. Hoćemo sada malo da prelistamo današnje izdanje Lista danas. Evo ovdje imamo na naslovnoj strani upravo ono o čemu smo između ostalog i pričali. Aplauzi naprednjaka za slatke laži ili golu istinu. Predsjednik Srbije pred parlamentom Srbije podnosi izveštaj o Kosovu. To je ono što ste već i komentarisali. Ali šta kažete na ove aplauze?
i za ove aplauze. Koji su se čuli juče u Skupštini? Da. Pa to su bili zadivljujući aplauzi. I to su vrlo retki aplauzi u svetu, u svetskim razmerama. Mogu se čuti na način kako su se juče čuli u našem parlamentu, još u parlamentu Severne Koreje, gde povremeno, nakon nekoliko godina, se pojavi lider, čovek, vođa i drug, i bog, ili već šta, pa obrati se svojim poslanicima ili centralnom komitetu svoje partije, što ponekad bude jako slično, tako dalje. Iskreno da budem, tako su mi juče zazvučali ti dosta frenetični aplauzi upućivani predsedniku Aleksandru Vučiću od strane njegovih direktnih poslanika. Većina tih poslanika su njegovi, svi su njegovi, iz njegove koalicije. Bilo je par ovih unutra koji kao nisu njegovi, ali to je njegova opozicija. To je unutra njegov politički, više nego politički učitelj, politički otac Vojislav Šešelj sa svojima, koji su pre toga vežbali, imali nastup sa bejzbolnim palicama ispred parlamenta, to je otprilike jedan novi običaj. Pre nego što uđe u parlament, oni prvo mlate bejzbolnim palicama, kao što juče uradio neki tip koji vozi Šešelj i tako udario čoveka. Da, to sam htela da vas pitam. Došlo je do incidenta, da, ispred Skupštine. To je više od incidenta. To je incident i ljudi se poguraju i tako da i pude sve kaj sačega. Ovo je nasilje koje direktno dolazi iz automobila od strane čovjeka koji vulgarno, primitivno, nasilnički psuje, viče, preti, gazi, gazi, kaže za neke ljude koji su ispred tih kola. Njegov vozač, neki čovjek, izlazi sa bejzbol policama i udara ispred sebe. To je nasilje, to je krivično delo. Dvojica policajaca koje sam ja tamo primetio, ovo što sam video, su sačekali otprilike da se završi ili da ovaj majstor završi posao, da mu neko kaže uđu u kola i tako dalje, pa da nešto nemoj, nemoj. Strašan detalj naše stvarnosti. To radi, taj čovjek koji to radi, njemu je rečeno, on je izvršilac, on izvršava naređenja i tako dalje, on je pripadnik nečega, što se zove na čijem čelu Vojislav Šešelj i oni koji stoje iza njega, a Vojislav Šešelj stoji i u pozadini psihologije, logike, na izvestan način i pameti i ponašanja Aleksandra Vučića. I to nam je to. U parlamentu. I onda ti aplauzi i ti pozdravi, to zbilja izgleda kao da gledam neke arhivske snimke, radio sam u televiziji Avala, tu su filmske novosti, neke arhivske snimke gde govore neki komunistički lideri i tako dalje, pa posle toga dolazi do frenetičnih aplauza i tako dalje. Ja sam dramaturg po diplomi i onda uvek izmešam ta neka znanja, pa gledam kako to ide i na koje se replike aplaudira. U francuskom pozorištu 17. 18. veka i tako dalje, prilikom premijera, onda su, da bi predstave bile premijere, bile što je moguće bolje i tako dalje, onda su obavezno uvođeni određeni ljudi koji se zvali klakeri i onda bi na određeni znak oni aplaudirali na određenim mestima i tako dizali do većih nivoa oduševljenja, zadovoljstva i tako da je gledalište. A nešto od toga, ne po toj tradiciji, ali kad se ovako aplaudira bilo kome u ovoj situaciji juče Aleksandru Vučiću, liči mi na to, na taj manir klakera, tu je neko zadužen i će kaže, ajde sad, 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 du, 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 i tako dalje. I aplaudira se. Čemu se aplaudira? Ali ja sad hoću da, odnosno, i nesvesno posle svega preuzmem vašu ulogu, neću, ali zbilja jeste važno pitanje, čemu su to ljudi poslanici, izabrani od strane birača na izborima, čemu su oni to juče aplaudirali u Skupštini Srbije? Čemu su aplaudirali, ja sad vas pitam. Koliko sam ja video, velike su aplauzi bili, pitanje, pa naravno, mi se razumemo. Dosta su veliki, Aleksandar Vučić je ne po prvi put, ali sada čini mi se najotvorenije, najeksplicitnije izašao postavljajući dilemu pred javnost, pred ljude, građane Srbije, a to je u vezi sa Kosovom, jer to je bio njegov izveštaj
o Kosovu, pledoaje, predsednički, 2,5 sata, što je takođe nešto što je posebna tema, ali je izašao sa osnovnom dilemom. Ili ćete, ili ćemo zamrznuti sukob, objašnjavajući da tako nešto ne postoji i da je nemoguće, pošto ga Albanci neće. Što je tačno, potpuno. Taj zamrznut sukob bi trebalo da bude ovo što zapravo jeste. Pre 2008. godine su Albanci na Kosovu proglasili svoju nezavisnost, koju je prihvatilo, priznalo 100 i nešto zemalja, i to je naprosto tako. Od tada pa do sada dešava se šta se dešava. Uglavnom, nije bilo nekih, da kažem, većih svinjarija i zločina. Zbilja ih nije bilo, bilo ih je pre toga. A situacija i stanje između zvanične Prištine i zvaničnog Beograda je takva kakva jeste, ali naši ljudi ne znaju, često ne znaju, da tu postoji u okviru dogovorenih diplomatskih, diplomatsko-susedskih odnosa, na primjer, razmena komesara za vezu. To su ljudi diplomati koji služe da komesar za vezu Albanac, odnosno predstavnik svoje zemlje iz Prištine u Beogradu, služi da može vlast u Beogradu i diplomatija i tako da na najdirektniji mogući način kaže šta ima da kaže, a da nazove mobilnim ili već kako svojim kolegama u Prištini. I obrnuto. Tako nešto funkcioniše i ne funkcioniše. Ne funkcioniše u smislu, koliko meni poznato, već prilično dugo u Beogradu nema komesara za vezu iz Prištine, ali komesar Pavićević, komesar za vezu srpske strane, pretpostavljam da jeste i u Prištini i u Beogradu, mislim, tek odvijaju se ti nekakvi kontakti. Suština tih kontakata, odnosno tih odnosa na relaciji Aleksandar Vučić i njegova vlast, jer mi imamo, nažalost, imamo tako privatizovanu vlast, mislim da je uzurpiranu vlast sa negacijom, poništavanjem klasične podele demokratskog ustrojstva bilo kojoj državi. Aleksandar Vučić je i zakonodavna i izvršna i, boga mi, čini mi se sve više i pravosudna vlast, tako da to je već jedna druga priča, priča o tome kako se vlada kršeći ustav, ali takva vlast sa svojim partnerima ili za koje će on reći da šta mislite da je Hašimu Tačiju lako ili nije lako da razgovara sa mnom i obrnuto, oni komuniciraju tako kako komuniciraju, a zapravo iza svega stoji jedno ostvarenje najbanalnije i najstrašnije realizacije politike koja ima i mogućnost, odnosno premisu da važno je da sačuvaš vlast po svaku cenu i da imaš to nekakvu većinu. Tako da ovi Vučićevi, hajde da kažem uslovno, ljuti Srbi sa srpske liste, to je u koaliciji sa Haradinajem, za koga postoje sasvim ozbiljni dokazi da je činio ratne zločine na Kosovu i ne samo on, ali Vučićeva lista, srpska lista, koja je Vučićeva lista, je koalicija koja omogućava, poslanici ti, ljudi, momci, omogućavaju vlast Haradinaja, vlast Albanaca, takva kakva je. Pa izlaze, pa ulaze, pa više se ne zna ko tu šta radi. Istovremeno, javnost u Srbiji, običan čovjek u Srbiji, nema pojma da ne malo, ja mislim da nekih između 40% i 50% Srba koji žive na Kosovu, žive južno od Ibra, odnosno žive u Štrpcima i okolnim selima i tako dalje. I da, na primer, Srpska liberalna stranka koja dole postoji takođe učestvuje u raznim oblicima vlasti u Prištini, da ti ljudi imaju svoje probleme, ali imaju svoje živote, imaju svoje dnevne brige, koje oni ništa ne znamo, niti se oni pominju, zato što oni nisu bitni predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću.
Da, u jednom momentu ste rekli da izveštaj predsjednika gospodina Aleksandra Vučića juče o Kosovu na sednici trajao 2,5 sata i da je to posebna tema. Zbog čega? Apsolutno. Ima to razne zanimljive detalje. Samo dovedi sa ovim prvim što ste mi pitali da završimo otprilike. Vučić kaže ili zamrznuti konflikt koji kao Albanci neće, niko neće i tako dalje. Ili druga varijanta, alternativa koju nudi jeste sporazum, on kaže, dogovor sa njima, on kaže sa Albancima, kao i do sada, tako i juče, Aleksandar Vučić nije izašao ni sa kakvim konkretnim elementima dogovora, odnosno sporazuma. Kakav sporazum, o čemu, tako dalje. Suština onoga što jeste i što mislim da će nadalje biti, a to je ovo što je više od 100 zemalja koje su članice Ujedinjenih nacija, koje su velike sile, Zapad, znači Sjedinjene Američke Države, kompletna Evropa, izuzev nekoliko zemalja, Španija, Rumunija, ostalo, koji imaju svoje lokalne, nelokalne, regionalne konflikte, pa iz tih razloga ne priznaju Kosovo. Te zemlje su priznale Kosovo. Neke druge zemlje, poput takođe velike i ogromne, poput Kine, Rusije i tako dalje, nisu priznale Kosovo, što ne znači da neće. Neki prijatelji Vučićevi, kao što je Orbán, na primjer, to je ekstremno desničarska vlast u Mađarskoj, juče ili prekjuče su priznali Kosovo, recimo, tako dalje. A ne znam čija ideja, da li samog predsjednika ili njegovog ovog zabavljača na radnom mestu ministra spoljne politike, ovaj pevač, kako se zove, ovaj čovjek što voli da peva, ne zna da peva, ja mu to ne zameram, zameram mu što bruka zemlju, zove se Ivica Dačić, koji se usuđuje da peva pesme koje su iz Sarajeva i iz Bosne, koji se usuđuje da to radi, ali dobro. On ide i torbari po svetu, našim parama, parama iz budžeta, i nudi kome neke pare, kome neko oružje da povuku potpis u vezi sa priznanjem Kosova. Mislim da je to jedna slepačka, jedna užasna, jedna toliko uvredljiva politika, spoljna politika po mene kao građanin ove zemlje i svakog drugog čoveka, da bih, i do sada sam činio, ali nisam učinio dovoljno, mislim na ove proteste koje traju 6 meseci, da ih treba rušiti, dok ih ne srušimo i zbog tih, zbog te stravične blamaže i bruke zemlje koju izvode i ostvaruju gotovo svakodnevno. Aleksandar Vučić i njegova spoljnopolitička ekipa na čelu sa njegovim Ivicom Dačićem. Ono što Vučić izlazi sa nekim kao kompromisnim rešenjem i tako dalje, ja sam nekad studirao psihologiju. Dobro. Onda mi to znači, sada mi daje mogućnost da se malo bavim studijom ličnosti i kada neko, znam to, postoje metodi i tako dalje, šta stoji iza onoga što neko govori, što najavljuje, što daje neki signal i tako dalje. Tako sam juče slušao, vrlo pomno, duže od 2,5 sata, Aleksandra Vučića, takav sam profesionalac, i zaključio da Aleksandar Vučić nema apsolutno nikakvu ideju šta bi on zapravo uradio u smislu rešavanja eminentno velikog problema koji se zove Kosovo, koji se zove Srbije i Kosova, koji se zove ovo što postoji na severu Kosova i tako dalje. Nema, ali na sva zvona najavljuje da će on raditi do toga da se dođe do nekakvog sporazuma i nekakvog, on kaže, nekakvog kompromisnog rešenja. Sad ću mi da naslučujemo da on tu ima nekakve ideje, zapravo ideja za koju on sad optužuje većinu ljudi u Srbiji, ne znam, javnost, Zapad, koga još sve i tako dalje, kao bio je spasilac, znao je šta tu treba uraditi, u smislu kako je on to zvao, razgraničenja, ali eto, svi su protiv toga, svi su se pravili ludi, blesavi, pa kad je on video kako to izgleda i da se isplati praviti se blesav, onda je on rešio da njegov, to znamo, to smo videli i tako dalje, da njegov politički stav i njegov državnički odnos prema Kosovu bude, prema tom problemu, da se nadalje pravi blesav. Privodim kraju jedan roman koji se zasniva na činjenicama, onome što je bilo,
a tu ima i našeg odnosa konkretnog Aleksandra Vučića, ministra informisanja krajem 90. godina, na primjer tokom bombardovanja Srbije i Crne Gore, Srbije, i mene, tada sam bio reporter Radio Slobodna Evropa, šef dopisništva, pa smo se vrlo, vrlo često njegove zahteve i tako dalje nalazili. Da, kad ste pomenuli sada roman, onda moram da iskoristim priliku da je pri kraju, jel, i rekao ste mi sami, moram da iskoristim priliku da vas pitam kako će se taj roman zvati i kad možemo da ga očekujemo. Smeh pod vešalima. Tako, dobro. Roman će se, ako nešto ne promenimo, obično kad donesem neku odluku, onda ne menjam često, moj roman u nastajanju, sad već pri kraju, se zove i zvaće se Smeh pod vešalima. Smeh pod vešalima je inače jedna metafora, ali zapravo jedan psihološki mehanizam. To je da se čovek, ljudi u širem smislu, u najstrašnijim tragičnim situacijama znaju i da osmehuju, smeju. U nekim drugim kontekstima smeh pod vešalima je, u Nemačkoj recimo, je pojam kojim se označava crni humor. A ja čitavu našu situaciju unazad, a posebno u tom periodu 98. 99. i prethodne, tu su bilo vremena užasa, gora od ovih, jer se je ginulo, ljudi su stradali i tako dalje. Vi znate, mnogi znaju kako je to bilo u Bosni i Hercegovini, Sarajevo i tako dalje, potom i na Kosovu 98. 99. I time se bavi moj roman. Bio sam zapanjen kada sam se, da bih pisao, pomno bavio činjenicama time šta se to dešavalo, konkretno na Kosovu i tako dalje. Čime ste bili zapanjeni? Bio sam zapanjen onim što sam video da su bile činjenice i dešavanja, a ja sam novinar i tada bio veoma iskusan novinar, govorimo o 90. godinama, novinar koji je odlazio na Kosovo, izveštavao sa Kosova, doduše tamo krajem 80-ih, novinar koji ima, čovjek koji ima poznanike i prijatelje, imao, ima i sada i tako dalje, bio sam zapanjen onim što ja nisam znao kao neko kome je to gotovo obaveza, na osnovu čega zaključujem, siguran sam, mogu da o tome dugo pričam, da javnost u Srbiji, normalni ljudi u Srbiji, vrlo malo znaju o tome šta se uistinu dešavalo na Kosovu od 90. godina pa nadalje, pogotovo 98. i 99. godine. Aleksandar Vučić juče u Skupštini tokom svog dvoipočasovnog nastupa govori, između ostalog, pravi jednu parabolu o tome šta je sve, kakvi su bili istorijski odnosi Srba i Albanaca na tom prostoru. To je dosta zanimljivo. Postoje ljudi kao što je, na primjer, moj dragi profesor Petri Timami, koji je napisao tri dela na tu temu srpsko-albanski odnosi. Koga zanima, neka to čita. A ovo što ja hoću da potenciram, to je da ovde ljudi koji žive u Srbiji i tako dalje, moraju znati šta je dole rađeno. Rađeno je to da su snage kojima je dirigovao i komandovao, bukvalno i tako dalje, Slobodan Milošević sa svojom ekipom, u kojoj je bio i Aleksandar Vučić, ministar informisanja u vreme 98. 99. godine, da su na Kosovu pravili i izvodili takve zločine i takve užase da im pravde radi i istine radi, to nikada ne bi trebalo i ne bi smeli da oproste ni Srbi ni Albanci sa Kosova. Aleksandar Vučić elegantno, ne elegantno, nego se pravi da kao to nije bitno ili tako dalje, prelazi, govori tome kakve su sve greške pravljene, onako ovlašt u jednoj ili dve rečenice, polurečenice, kaže da je grešaka bilo i 99. godine dole i tako dalje, a ne kaže da je on bio deo te vlasti i ne kaže da su po Kumanovskom sporazumu, čije suštine da je to kapitulacija, ne kaže da je Srbija izgubila Kosovo, da je poraženo od strane NATO-a i onih koji su pod emblemima, simbolima UČK se dole borili, pucali, ubijali Srbe
i ubijali se međusobno, bili to takođe pripadnici UČK su likvidirali nemalo Albanaca koji su bili optuženi, osumnjičeni da sarađuju sa okupatorskom vlašću, kako su zvali srpsku policiju i vojsku i tako dalje. Suština je, Srbija je izgubila Kosovo, ovde se laže da to nije tako. Pa se kaže rezolucija 1244, a rezolucija, to je Vučić u pravu, rezolucija 1244 odnosi se na Saveznu Republiku Jugoslaviju, čak ne ni na Srbiju i Crnu Goru koje potom nastaje, koje takođe nema više, nestale je, i sad je tako, to je jedan manje više formalni akt koji važi, ne važi, i onda predsednik kaže, elegantno zaključi i kaže, morate da znate i ja hoću da narod zna istinu. Moramo i majstore. Pa gde si bio ovih prethodnih 7 godina? Pa gde si bio ovih 20 godina? Pa učestvovao si u tome što je bilo na Kosovu. Bio si ministar u vladi, u ratnoj vladi koja je tada na Kosovu i po Kosovu radila to što je radila. A radila je ne vlada, nego oni koji su dole bili gurnuti. Preko 30 paramilitarnih organizacija, asocijacije koje su, formacije koje su bile povučene i gurnute na Kosovo, što je zločini, a onda je to dobrim delom vraćano, zna se već kako izgleda, kako se zove ta institucija na Kosovu, među Albancima, koji nisu samo na Kosovo, puno Albanaca na Kosovo došli iz Albanije, posle toga se dešavalo. Šta se dešavalo? Moj, vaš predsednik, ne kaže, izgubili smo rat. I ne kaže, ja sam spreman da snosim posledice, ali ne snosi. Ja se nadam da će snositi. Ne samo zbog toga, nego zbog politike, kako vodi sada on i njegova vlada, njegova ministarstva, sve je njegovo, ali on nije naš predsednik. Ne bi trebalo da je. Da, rekli ste da kao novinar niste znali te informacije. Pa one su tako skrivane. Kako ste onda posle došli do tih informacija o kojima ćemo mi čitati? Pa pravo pitanje. Dakle, ja sam tada, 98. A dakle, ja sam neko ko je pomno zainteresovan za to šta se dešava na Kosovu, zato što sam neko ko je aktivno protiv zločina, zato što sam protiv toga da ljudi stradaju, pa sam nekim drugim planovima, u okviru nekih nevladinih organizacija, činio koliko sam mogao da činim, pa sam odlazio tokom rata u Bosnu, Hercegovinu, 95. godine u Sarajevo, recimo, kao takav sam gledao i pokušavao da saznam šta se dešava dole. Ali, 98. godine su bili, malo je reći embargo, mi novinari znamo šta to znači, ali su bile takve barijere da se ne sazna istinu šta PJP, posebne jedinice policije i druge formacije policijske i paramilitarne organizacije, šta rade na Kosovu, kakve zločine izvode, u okviru jednog velikog plana koji se zvao srbizacija Kosova, a koji je zapravo, time se bavim u svom romanu, pokušaj ne samo Šešeljev, nego i Miloševićev realizacije plana onog nekog Stevana Moljevića koji je napisao Homogenu Srbiju, na osnovu čeka još 39. i 40. godine, na osnovu čega je Vojislav Šešelj i njemu slični i skloni srpski patrioti i borci za čistu Srbiju, čistu u smislu u Srbiji samo Srbiji, to ima svoje politikološko i ideološko određenje, zove se nacizam. Takva politika i takva ideologija je, pokušano je da se ostvari na Kosovu, Kosovo i Metohiji, kako se tada zvalo. Finale toga je bilo da je pred kraj bombardovanja bilo, van Kosova, bilo 863.000 Albanaca koji su dobrim delom proterani, drugim delom pobjegli spasavajući svoje živote, što od ovih koji su hteli da ih usreće i pomogu, dakle, NATO akcija bombi i tako dalje, koje su također doliharale i stvarale užas, ubijale ljude, što od formacija policijskih, vojnih, vojske i paramilitarnih, koje su neretko organizovale akcije čišćenja i terora, zločina na Kosovu. Za većinu tih zločina nije se odgovaralo, samo za malo njih, a ja za to, premda novinar u to vreme, apsolutno nisam znao.
nisam mogao da znam, nisam imao uvid, nisam imao vesti od ljudi kojima mogu verovati da to jesu činjenice. Kakvu reakciju? To građani Srbije, to ljudi u Srbiji moraju da saznaju. Da. Pa evo, bilo jasno. Evo, mogu zahvaljujući zapravo ovom romanu koji uskoro očekujem, između ostalog, očekujemo, je li tako? Prosto kakvu reakciju očekujete? Hoćete možda imati nekih problema zbog ovog romana? Pa nemam pojma, ali... Da li ćete uspjeti da ga objavite? Ja se nadam da hoću. Dobre. Zamislio sam se zato što ja već imam drame koje postoje, a koje se ne igraju. Meni je bitno da napišem ono što ja osjećam i mislim. I moja drama Mito pobedi, koja se bavi također našim ljudima, novim našim prostorima i tako dalje, bavi se ratom u Bosni i tako dalje. Ne mogu sad da govorim, ja znam da je ta moja drama dobra, ali nije objektivno kad autor to govori, ali ne može da se igra. Ne samo u Beogradu, nego, nažalost, bilo je pokušaja, pa je skinuto sa repertoara i u Sarajevu. Ali je to tako. Ali ja nikad nisam, neću ni sada, pogotovo ne u ovim godinama, neću ni kao novinar, ni kao, hajde da kažem, nekakav pisac, dramski pisac, pisati ono što može da se igra, što može da bude objavljeno, što može da se svidi, što može da bude tiražno. Kao čovjek i profesionalac, ja sebi stavljam u zadatak da saopštim ono što mislim da je bitno. A bitna je istina. Ma kakva bila. U ovoj situaciji, u ovom kontekstu u kome vi, Drina i ja razgovaramo, istina je da, na primjer, nisu Srbi proterani sa Kosova kako cvili, kao sužan na čistom srpskom jeziku, Savetu bezbednosti, Vučićev, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Nisu, nego su Srbi iz Kosova bežali jadnici tamo 14. 15. 16. 17. juna 99. godina za svojom vojskom i policijom koja je bila brža, jer su imali, već zna se kakva sva kola i tako da, bežali. I morali da beže, opravdano, jer su znali, većinu su znali šta je prethodno urađeno prema onima, njihovim komšijama i tako da je Albancima, koji su bežali, proterivani, maltretirani, ubijani prethodno i tako dalje. Dakle, nisu neki Albanci kad ima se proterivali u Srbiji, to je naprijed jedna banalna činjenica, ali to jeste tako. Što ne ometa, ne smeta ministru spoljnih poslova Dačiću da prošle godine, da optužuje Sjedinjene Američke Države, Britaniju, Francusku i tako dalje, kako su omogućili genocid na Kosovu i tako dalje. On ne bi smio da pominje pojam genocid. On ne bi smio da pominje zato što bi možda mogao i sam da bude odgovoran zato što je bio deo te vlasti, visoki zvaničnik Ratne partije Slobodana Miloševića, Socijalističke partije Srbije, Nacionalsocijalističke partije. Dakle, bolje bi mu bilo da čuti, a on ne čuti, nego peva, kako peva, i ide, rekao već šta radi po svetu, brukajući nas. To nije politika normalne države. To nije dobra politika jedne zemlje. A ta zemlja, na našu žalost, na moju žalost, je moja zemlja. I kako nemam druge, mislim, i tako dalje. Odlazio sam, radio kao novinar profesionalac u Čehoslovačkoj za Radio Slobodnu Evropu, ali ovo je moja zemlja. Ja sam Kragujevčanin, Šumadinac, Beograđan i tako dalje. I trudim se da koliko god je moguće učinim šta mogu za svoju zemlju. Kako me danas ne bi bio stid, da jeste prilično za generacije mojih ćerki, još mlađih i ja sutra od svojih unuka. Niste mi odgovorili na pitanje šta očekujete, kakvu reakciju čitalaca posle objavljivanja? Ne znam, zbilja ne znam. Ne znam zato što ljudi u raznim situacijama kada dolaze do toga, imao sam iskustva silna na tu temu što se tiče emisija koje sam radio. Tako dalje. To je da kada čoveku, kada ljudima izbacite i date činjenice bele slonove, kako ih ja zovem, toliko očigledno da su nesporne, a oni ih ne znaju,
da znaju da budu u šoku, da je prva reakcija ne, to nije moguće, da je prva reakcija ne, to nismo mi, ne, to nije naše. U tim našem kontekstu ovog našeg užasa poslednjih decenija, ne, mi nismo radili zločin, ili jesmo mi, ali jesu i oni, zločin je bilo na svim stranama, tralala i tako dalje. Ali, kako bi rekla Dubrovka Stojanović, jedna naša mlađa, briljantna istoričarka, ljudi mnogo toga ne znaju. Ne zato što ne mogu, nego zato što neće da znaju. Lako je i lagodno okrenuti glavu i, kao što je bilo 90. godine, tako da je užasavao sam se, bio spreman da se potučem, sa onima koji su pitali, a ko to bombarduje Sarajevo i tako dalje. I tako 4 godine. Pošto se evo bližimo kraju ovog našeg razgovora, ja bih voljela da ipak počeli smo ovako ovu jutarnju kafu za ovako neke teške teme. Evo, moja se ohladila. Da, ali ja bih voljela da završimo, s obzirom da vi kao dramski pisac, jel i tako, i na sceni, mislim, radite i sa glumcima, umetnicima i tako dalje. Družite se. Šta je ono, ali eto kratko, što možemo da poručimo na kraju ovog razgovora lepo, šta je ono što nosi pozorište, kakvu to čar ima, šta je ono što ne može da se poredi nisačim. Kada tako zaključimo i završimo ovu jutarnju kafu koju smo pili sa vama. Pravo pozorište. Dobro pozorište. Nosi i daje mogućnost dobrom čoveku, lepim dušama po Aristotelu, da prošire svoje vidike, da u tim proširenjima i ozračenjima vide suštinu, vide činjenice, vide istinu i misle svojom glavom, odlučuju tom svojom glavom i biraju sebi one koji im odgovaraju. Od bračnog druga pa do predsjednika države i vladajućih itd. To zbilja može da omogući i treba da omogući umetnost, svaka umetnost, a posebno književnost, pozorište, film, dakle, ove vizualne umetnosti, ovo što je drama i što, nažalost, često jeste i naš život, koji je odveć i previše dramatičan. Hvala vam što ste bili, evo, što smo pili zajedno ovu jutarnju kafu. Rado Radovanović, vaš i naš prvi gost je bio, naravno, novinar, ali i dramski pisac. Evo, očekujemo uskoro i njegov novi roman, pa ćemo i o tome svakako pričati. Mi još nismo završili, idemo na jedan kratak predah i onda se vraćamo u studio gde vas i nas očekuje još jedan gost. Ja sam Drina Pešić i ostanite uz nas. Drina, hvala vam.